1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 21. Ajde ono, čomban tera, ovčice. U nedelji vozite trumovima, vozite trumovima. Pa ovaj prolazi slobodno, je on milo. O, deca! Ajde nešto ti pevaj. Nemo ja pevam, ja. Pevati! Ajde, još jednu ti zagreći. Šta ćeš? Hleb. Ja ću pomoći. Evo, hoćeš pomfrita malo da ti dam? To je pečenje, jagnjeće. Ali pojedi prvo to pa ću ti dati, baba. Hoćeš malo pomfrita da ti dam? Bili smo u Vrnjačkoj banji, bili smo Dođi kod mene u krilo. na Goču, bili smo u manastiru, bili smo Čekaj Paju da dam. Mesku Pleš. Evo ga je Pajo stigo, evo ga je Pajo. Malo sam, ali neću. Malo sam. Mišta stoji. Ne. Pusti, Ne, ja Anka. sam. Pero, dođi. Dođi, Petre. Budalo je. Majmuda, jedan. Nešto si voda. Tako ti treba. Tako ti treba. Majmum. Ti još da ja. Šti pa ja. A što ću? Kaj ti svi na vodu? Ja. Šta ne pusti? Majmun, drži na prsko. Skine majmun. A pusti! File ga. Op, mala, odi mala. Odi mala. Mala. Jebem. A ti vode. Trasuje se kosti. Ajde, dražu majicu, zašto smo novu smo našli sa Spidermanom, da vidiš. Ajde. Ne možemo više da se kupi. Kao će da budu. Ajde, sam neću. Ajde, spavamo, Saš. Ajde, čujemo sad će da spavaju, da ne spavaju ćeš. Ne smo da ih budimo. Da. Utike spavaju, sve utike. Da. Nemoj glavu pokrila. Ali plaši ti se Zeko tako. Dosta. Aleksandre! Pajo!
Majo! Nemoj da se ljuljaš gore! Perice, sačekaj. Sačekaj. Hajde, puštaj. Anđela! Dok ne idemo, ne bilo. Tamo do manastira. Polako, nemoj po barama. Petre, već si se markirao. Sačekaj ti upasam. Stani. Ne može po bari. Kako po bari ideš da padneš? Hajde, vidiš sad pa. Anđela. Ajmo, idemo u manastir, ajde. Polako, nemoj tamo da udari. Polako. Polako. Polako, dignite noge tamo. Dobro je. Aleksandre, smanji. Aleksandre, udarit će tamo. Aleksandre. Aleksandre. Alo. Aco, smiri se malo. Hop. Petre! Te majmu. Pet! Sad dođi vamo, pa jo. Sad zovni. Danas smo završili veliki posao. Udari, nemoj ga udariš u noge. Ajde. Polako. Juljaj, Mile. Petre! Šta? Spavaj. Spavaj? Reku. Spavaj. Ja spavam. Dobro. Ja to te pitam. Koliko ja spava imam? Nebo je pocrnjelo, stignuo će kiša. Neće. Ti još ovo pocrni, onda će. I to tam, i ne tade. Idemo odande. Zacrnelo. Čim ako sve bude pod nebom. Pod celo. Jeste, Andreja. Je. Ja vidi koliki kukuruz. Ne može ceo kukuruz da zali ako je pljus kiš.
A ne može, možda legneš u kukuruz i napraviš. Napraviš se i spavaš. Ja, kad ti budeš vozio. Je. Jer ranije uprosio. Deda ostari i ode. Gdje? Jest. Na groblje. Na groblje, jest. Hoće te odveze. Pa da, ti ćeš, hoćeš ti, šta ti nosiš dedi? Kad bude deda, onaj umro, kad bude ostario deda, pa umro. I šta ti nosiš dedi? Pšenicu. Pšenicu? Bravo. A Pero nosi krst, je li tako? Da. Da, dobro. Gledaj napred, majstore. Ti si vozač.